Poslednje 2,5 godine živimo u neposrednoj blizini ratne zone. Pokazali ste mapu koja pokazuje da mi u Mađarskoj imamo zajedničku granicu sa Ukrajinom, tako da poslednje 2,5 godine doživljavamo posledice rata, rekao ministar spoljnih poslova Mađarske Peter Sierto. Strategija koju poslednjih godina slede Evropska unija i NATO jednostavno nije donela nikakve rezultate, tvrdi on. Situacija se pogoršava i sami vidite brutalne napade. Osjećate stalni rizik od eskalacije situacije i svedoci ste brutalnosti koja se dešava na bojnom polju. Mislim da će samo biti gore. Dakle, ako ne uspemo da zaustavimo rat, bit će hiljade, stotine, desetine novih žrtava, Ukrajina će biti uništena. Prošle nedelje Viktor Orban posetio je Ukrajinu i Rusiju. On pobeđuje Kijev da konačno postigne sporazum o prekidima vatre ili bar počne da razgovara o odgovarajućim uslovima. Ukrajinska strana takvu retoriku smatra kapitulacijom pred ruskom agresijom, jer je Rusija